Oglasio se Dalilin bivši poznati reper, duguju mi 5000 evra. Prijedorski reper Goran Vujičić Vuja po prvi put je odlučio da ispriča kako se upoznao sa Dalilom Dragojević, kakve mu je slike slala, ali i šta je njena majka Emina tražila od njega. Otkrio je i da su pre ulaska u zadrugu Dalila i Dejan Dragojević pokušali da ga angažuju, ali ih je on otkačio. Dalilu sam upoznao kada sam snimao spot, a bila mi je potrebna devojka koja bi đuskala u tangicama. Objavio sam konkurs i ona se javila pod imenom Dalila Moreno. Bila je mlada devojka željna uspeha. Ipak je odrasla u malom mestu, tako reći na selu. Slala mi je slike u tangama, jer je poto želela u spot. Nije je ništa bilo sramota, čak ni kada sam joj rekao da se još malo razgoliti. Tada smo se malo pohvatali, jer su se njoj svidele kamere i reflektori, i ostali smo u kontaktu, rekao je Vuja za Star, pa dodao, njena mama Emina je bila upućena u sve oko snimanja spota i ona je najviše gurala Dalilu da napravi neku karijeru. Žena je mislila da ako si iz malog mesta, možeš da radiš samo u nekom marketu. Mama je bila u Nemačkoj, zvala me je i rekla da će sve ona da isfinansira, a da ja proguram Dalilu na estradu, otkrio je Vuja. On je objasnio šta su mu nedavno tražili Dalila i Dejan Dragojević. Pre ulaska u reality Dalila i Dejan su hteli da im uradim pesmu, jer kada izađu iz realitija nemaju nikakav posao i nikakvo znanje. Znaju i sami da nisu zanimljivi kao par, da su dosadni ljudima, nemaju skandale, pa su hteli nekako da privuku pažnju. Poslednjih mjesec dana kako se stvari odvijaju, napisao sam im pesmu Grešna. Za nju treba da mi plati 5000 evra, zaključio je reper. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.